Veoma zanimljivo. Dakle, šta? Sljedeće izbacivanje u ponedeljak, 14. decembra, obeležit će zapravo lažno izbacivanje. Nekog ćemo izbaciti, uradit ćemo ceo intervju sa njim, pa ćemo ga odmah nakon toga vratiti u kuću velikog brata. Čitava stvar je u tome da će ukućani ceo intervju gledati na plazmi i naravno samim tim moći da čuju svaku reč koju je izbačeni o njima izgovorio. Vi odlučujete ko će biti lažno izbačen, čije odgovore želite da čujete, čije pravo lice zapravo želite da vidite. Razmislite ko treba da bude lažno izbačen i čije odgovore najviše želite da čujete. Dakle, do ponedeljka, 14. decembra toliko, vi opet naravno glasate, a konačno će naravno i naši ukućani imati priliku da nominuju, samo što oni neće znati da je sve to zapravo laž. Eto, veliki brat je ove godine stvarno dvoličan i stvarno pokvaren, a šta će još smisliti do kraja, vidjet ćemo.